Ležite, zato što ležite, zato što ležite. Ja ne svađa, onda vas ovata mrzo volja, pa ste se svađali. Razumeš? Spava se... mi kad hoću i kad neću. Da. Spavaš, pa onda platiš kaznu, pa si mrzovoljna svaki dan sve više, što više ležiš, sve ti teže pada ustajanje. Ne, ja treba da budem sve, svuda, na svakom mjestu. Ma ne trebaš da budeš sve, još 4 mjeseca i bit ćeš svoja. Možda i 2, možda za mjesec. Razumeš? Pokreš svom životu, bre, ovo je prolazna stanica, samo tvoja, tako treba da razmišljaš. Ovo je prolazna stanica moja, bre, nije ovo moj život, bre. Molim. Pa toliko znam to pola, nema ništa.